Imao sam 6. I sećaš da se to događa? Sećam se, imam par slika u glavi, ali sećam se jako dobro. Reci mi, da li si zadovoljan time šta je donao 5. oktobar Srbiji danas? Iskreno, jes, jes. Jes, zato? Zato što, mislim, krenuli smo ka boljem. Posle onakvih 90-ih godina, mislim da takva država kada je na dobrom putu da postane, ajde kažem, za par godina neko i nešto. Ali, od ubistva premijera Đinđića, nekako sve, ta vizija se totalno i urušila. Jer od tog momenta i taj režim demokratski je pao. I onda eto, sad su došli neki novi koji će pokušati da nas odvedu na taj evropski put. Da, a da li su sposobni za to, ne znam. Ali, jesam zadovoljan, ali vlast je problem.